Da, ovo je planirana poseta, još od leta smo u dogovorima kada se poseti Pirot i to jeste deo jednog našeg obilaska naše zemlje i na taj način prezentujemo našu zemlju. Pre mnogo, mnogo godina, pre 15 godina sam došao na ideju kad sam bio u poseti, odnosno zaposlan u Walt Disney Worldu, gde sam imao prilike da vidim kako su to neke druge nacije uradili, kako su oni stilizovali svoj folklor koji imaju. I onda sam došao na ideju, naravno, da stilizujem naš folklor, koji je isto tako kompleksan i koji je dosta šaren što se tiče različitih stilova, jer su dosta uticaja raznih zemalja imalo na naš folklor. I na taj način sam spojio nešto što sam radio, to je baletska škola koju sam završio, naravno moja supruga koja je balerina i nas dvoje zajedno, kao koreografi smo stvorili taj jedan spektakl, pa posle toga i ovaj drugi koji će biti večeras ovde u vašu publiku. Pre svega napravili smo trupu 2013. je bila prva premijera, onda posle toga su krenule svakodnevne probe, uvežbavanje, bez obzira što je premijera prošla, mi moramo da stalno budemo u kondiciji, stalno budemo uvežbani. Posle toga je došao drugi spektakl, onda smo pokrenuli našu školu gde smo krenuli da školujemo tu decu, od balerina malih do dečijeg ansambla, do rekreativaca, na kraju ljudi koji hoće rekreativno se bave, jer je nam je želja da napravimo jedan veliki, veliki ansambl koji će da živi, naravno. Večeras, zbog uslova scene, imate 36 ljudi, ali samo na Saga Servika prvi ansambl broji preko 40 ljudi, a što se tiče dečijeg ansambla i svih članova, preko 200. Do kraja godine neće biti koncert, ovo je zadnji koncert u ovoj godini i posle toga ide ansambl na odmor do nekog 10. januara i onda krećemo dalje. Ovi repertoar se priprema, pošto nama treba negde od godinu do godinu i po dana da pripremimo ceo spektakl. Što od izrade muzike, izrade kostime, izrade same animacije koje se pušta tokom igranja i onda i izrade koreografija i svega što treba da se uvaža. Tako da godinu dana do godinu i po dana je proces kad se pravi novi spektakl i da, pokrenuli smo pre par meseci tu celu priču.